Zaustavimo rasizam u društvu. Recimo glasno ne rasizmu i diskriminaciji. Temos que respeitar diversidades, outras culturas e sociedades. Zajedno možemo pobijediti rasizam. I ti možeš pomoći u ovoj priči. No discriminar. Poštuj osobne druge boje kože. Égalité pour toutes les religions. احترام بلدان الآخرين. Discrimination est intolérable. Svi smo jednaki, nema razlike. Aidez-nous à faire un monde meilleur. Tolerance na prvom mjestu. Jednakost iznad svega. Jednakost kao jedini izbor.